Hajde da prođemo malo kroz to. Ovaj, pričali smo da je ono, zaljubljenost u Hansa Cimera je isto kao u književnosti zaljubljenost u Bukovskog. Postoji faza u odrastanju kada je to sasvim u redu. Kada je to sasvim u redu, ali nastaviš dalje. Prosto ovaj, u životu i tebi je zapravo počelo sa Hansom Cimerom, je li tako? Jeste, da, on je u stvari sa tim, da, sa Gladijatorom, jer je ono što je nestvarno je ta pevačica Lisa Žerec koja peva u Gladijatoru. Moja mama radi jogu od rođenja mog, znači 29 godina, i imala je tu neku kasetu, to je ta neka legendarna kaseta joge, da je išla neka muzika u pozadini. To je u stvari bio Dead Can Dance, gde Lisa peva. I ja sam to slušala, znači, od rođenja, nesvesno, razumeš. I onda se desio Gladijator i ja sam se to... I onda razmišljam, možda je zbog toga, možda sam se ja zbog toga zacopala u taj soundtrack, zbog tog glasa koji me prati, ono, detinjstvo, razumeš. Ali ne, mislim, i sam film i ceo skor, sve mi je bilo potpuno fantastično. Međutim, naravno, onda krećeš da otkrivaš sve ostale i onda shvatiš šta sve tu postoji. Onda sam Thomasa Newmana otkrila, koji mi je potpuno genijalan, i ja mislim da je on jedini kompozitor koga, ako bi ikad upoznala u životu, bi se stvarno onesvestila. Kao, on je jedini. Da, Thomas Newman, koji je, ja mislim, radio fazon sve što postoji. Znači, znači, svaki film koji možete da zamislite, koji vam je obeležio život i detinjstvo, to je radio Thomas Newman. Znači, to je neverovatno njegova, ali dobro, on, je li on živi dalje? Naravno da živi. Koliko godina ima? Nemoj to da radiš, da, dok ga ne upoznam, bit će živ. Koliko godina ima, mislim? Pa nije on uopšte mnogo, mali, možda 60, stvarno? Ja mislim. Stvarno? Ali on čovek komponuje, koliko Mariju Thomas ima nima godina? Mislim, on komponuje 60 godina. Mislim, ja imam stvarno utisak da... On je počeo, mislim, jako mlad, zato što znaš da je njegov ćale Alfred Newman. Da. Koji je napisao 20th Century Fox fanfaru. Ti-ti-ri-ri, znaš. Da. I dva brata ima, koji su David Newman i Randy Newman, koji su isto kompozitori, isto ogromni kompozitori. Ovaj jedan je radio tipa Ice Age, ne znam, i tako dalje. Ali govorim, ali Thomas Newman je radio originalne Star Wars. Ima 67 godina, nije. 67, dobro. On je radio originalne Star Wars i on je radio i pre toga, čoveče. Šta je najstariji film koji znaš? On je radio Shawshank Redemption. Tako je, Bexley Shawshanka je radio. Green Mile, American Beauty... ja volim ovaj film, ali to je kao, mislim, nije toliko popularan, Meet Joe Black sa Anthony Hopkinsom i Brad Pittom, to predivan film. Skoro je sad radio ovaj 1914. A ne, izvini, ja sam pobrkao, onda je, ne, samo sekund, onda je John Williams. Ti misliš na Johna Williamsa, ja mislim, izvini, ja sam pobrkao Thomasa Newmana i Johna Williamsa. Sad kad si pomerala američku lepotu i Bexley Shawshanka, shvatio sam da sam pobrkao njih dvojicu, ja sam mislio na Johna Williamsa, izvini. On ima, on ima 90 i nešto. Na njega sam mislio, a on je radio sve. On je radio sve. On je radio dobro, sve. A dobro, i Thomas Newman je radio sve. Jeste, i Thomas Newman je radio sve, ali ovaj je radio više sve. Dobro, jedan je John Williams. Ne, da. Izvini, da, pobrkao sam. E sada, sad će policija muzički, film, muzike u filmu da me razapne. Šta je to u vezi sa Newmanom, na primjer, što ti je... Što bi izdvojila kao najfascinantniju stvar? On je napravio svoj stil, bukvalno. Mm. Znači, on je od njegovog stila se razvio sada, to se zove Thomas Newman stil, mislim. Mm. Bukvalno su ljudi krenuli da ga kradu posle, jer kao to je nestvarno koliko radi za film baš. I minimalizam je isto, što je jedna druga stvar koja je isto jako specifična, jer je hollywoodska muzika. Znači, on je uspeo stvarno da nekako zadrži svoj pečat. Ti možeš da prepoznaš njegovu muziku odmah na keca, i zbog nekog harmonskog sloga i zbog i orkestracije. Znači, prosto ima svoj jezik koji je jako mlad izgradio i nastavio da neguje. I ima baš taj princip, kao što si to rekao, kao u ovom, kao zove Sound of Metal, jel? Da, Sound of Metal. Kako je tu rešeno, na primjer, tako neka scena, on je rešavao s nekim minimalnim elementima neke strašno dramatične scene iz kontre tog tipa, i ja sam se potpuno oduševila. Strašno emotivno piše, mislim, ali ne onako patetično, nego jako, mislim, sam Shawshank, na primjer, taj, ne znam da se sećaš, taj, mislim, znaš sigurno, taj moment kad on sad izlazi. To sam teo da kažem, to je legendarna scena. Pa da. To je legendarna scena, ja se sećam, ali vidiš, sećam se
u razgovorima sa ljudima i meni je ta scena ostala kao kultna iz jednog drugog razloga. Zato što je to jedna od prvih, čini mi se, ispravit će me neko ako grešim, scena u kojoj postoji nešto što je ono filmski jezik, jel te? I postoji kao sad kako se neke stvari prikazuju filmskim jezikom. Naprimer, ako hoćeš nekoga da prikažeš kao ogromnog, strašnog, moćnog, ovako, onako, to radiš iz donjeg rakusa. Da. Čiji od ozdo prikazuješ i onda lik izgleda strahovito, veliko i moćno. Znaš. A ako hoćeš da prikažeš nekog uplašenog, malog, ovako, onako, onda ga prikazuješ iz gornjeg rakusa, jer onda nekako, znaš, mali iz te ptičije perspektive. Žablja i ptičija perspektiva, čuvaš. E, i ovaj, a ovde je, recimo, prikazano da je ono, kako je rekao, pliv, vukao se kroz 500 metara govana i izašao čist na drugoj strani. Ima taj, taj, ima taj far, far koji kran odlazi. Koji odlazi, da. I vidiš ga iz gornjeg rakusa, ga vidimo, ali on je tad najmoćniji tako na svetu. Je, da. Zapravo se radi, dešavaju obrnuti postupci i, i, ta, i, on, i stvarno je taj trenutak je premoćan. I sve vreme dok pričaš o ovom, kad te kusi pomenula Shawshank Redemption, ja pokušam se setim, jebote, nemam pojma šta se sa zvukom tu dešava. Znam da pada kiša, znam da je ono mrak. A orkestar ti svira, bato, znaš koliko svira orkestar. Pa za to te pitam, ja više ne mogu se setim, viš to. Ja. A to je super, zato što tebi to znači da je on pokidao tu, zato što da se sećaš muzike, nešto ne bi bilo u redu. Ti se sećaš celokupnog doživlja i to je suština. Mm. A sad kad bi slušao muziku, vratno bi ti se vratile slike, ali u tom trenutku si... Znači, zato što je on tako suptilno to gradi i stvarno je jedan od retkih koji to tako rade. Znači, ne radi očigledne stvari. On gradi sve vreme dok on prolazi kroz govna, na primjer. On da. Gradi to negdje iz nekog trećeg plana, te priprema, ali kao ne znaš i dalje šta će se desi i onda kad grune to, mislim, predivna muzika, predivna scena. Da, to je kultna scena. Mislim, i on sad ima puno i američka lepota, naravno, i sad... On je super, da, ali on je opet pripada, znači, sad već kao legendama. I stave školi, tako zvane. Pa da, tako je. Onda, naravno, mislim, ja volim baš njih, te old school kompozitore, zato što su to, oni ipak zadržali tu neku kao klasičarsku onu notu, jer su pravili te velike teme. John Barry mi je super, Jerry Goldsmith, on je radio Aliena i tako dalje, on je isto legenda. A sada, trenutno, sviđa mi se Lauren Balfe, on je izašao iz Cimerove te škole, znači Hans je napravio, ja sam inače bila tamo kad sam bila u LA-u i sfejkovala sam da imam papire da bi otišla kao na intervju, znaš, za neki internship tamo morala. Kod Hansa Cimera. Da uđem da vidim sad kako to izgleda, jer sam čula razne priče da je to sad ono neko ludilo, nemam pojma. Mislim, čula sam pre svega te kao ružne priče da je to sad fabrika, da tamo 200 klinaca, kompozitor, ono, pere suđe i tako dalje. I ovaj, onda sam otišla da vidim i stvarno je tako, što je ludilo. Šta je, kako, 200 klinaca se pere suđe? Pa da, ko će bolje da opere suđe, ko će predam odnese kafu. Znači, u jednom trenutku je, u tom trenutku kad sam ja bila tamo, a dalje on nešto ručao, nisam ga videla, tamo je bio studio, falila mu je viljuška, tipa, nemam pojma. I onda je neki lik izašao, fali Hansu viljuška i onda je njih 30 krenulo, ko će pre viljušku da mu odnese, znaš? Wow. Baš je da, heavy. Idolo poklonstvo najgore vrste u ono poznog kapitalizma. Sad kad me čuje Hans, ali stvarno je nećeš tako. Nećeš nikad dobiti internship. Bukvalno. Da. I onda sam u stvari to videla i mislim, realno nije uopšte, ovaj prijatelj koji isto završio Berkeley pre mene, on sad radi, Hans ima ta dva studija, Remote Control i kao Bleeding Fingers. Bleeding Fingers je pristojnija priča, ono, okej, priča, tu rade mlađi kompozitori, ali stvarno rade, komponuju, oni rade uglavnom za BBC-eve dokumentarce, to je njihova, da kažem, kao glavni posao u Bleeding Fingersu, a Remote Control je njegova firma, znači opet njegova firma, gde ima tipa 12-13 starih kompozitora koji rade isto na tom kao terenu, tu je taj Lauren Balfe i milion klinaca koji sad tu kovati ono šansu neku, verovatno ćemo se otvoriti nešto super sutra, ali je baš zeznuto ono kad vidiš. Tržište tog tipa, konkurentnost na takvom jednom tržištu, a pritom sa imenom kao što je njegovo, ako se prilepi za tebe, otvorena su ti sva vrata, što je sad, znaš. Tako je Ramin dobio, znaš za tu priču, za ne. Game of Thrones. Ramin Djawadi, kompozitor, on je... mislim, ja sam ti za te anegdote super, trebalo samo o tome pričam, znači imam svašta. Samo pričaj. On je pravio kafu, znaš, u studiju. Aha. Bio jedan od tih klinaca koji nije komponovao, pravio kafu. I onda su radili Pirate sa Karibu u tom trenutku i došao reditelj i nešto nije bio zadovoljan.
ne, izvini, oni su nešto pravili, sutra treba dođe reditelj, nisu rešili tu neku scenu, nisu zadovoljni kako su je rešili. I kao, nema veze, pustit ćemo mu ovo sutra, a Ramin je tu bio nešto spremao i kao predložio, kao sad, da li smeš to da radiš, ne smeš, ali kao, što da se radi, predložio je, ako mogu ja da ostanem preko noći, kao da probam da uradim. Tu scenu. Tu scenu. I ovi se okreću, nisu ga ni naš kao registrovali, ko je ovaj lik, klinac, neki kao, ajde, ostani. Ništa. I on ostao, uradio i sutra je bio reditelj tu i pustili su mu ovo što su oni uradili, reditelj kao, nije to to, i Hans, to Hans sam priča, by the way. Ovaj, i Hans kao pogleda njega koji isto tu nešto pravi u ćošku, kao si napravio nešto, daj to da mu pustimo, i puste mu to i ovaj odlepi kao na to, znaš, i onda kao, ajde ti klinac da radiš s nama na piratima i to, i tako je krenuo, da, wow, preko pirata kod Hansa i onda se odvojio polako. Mislim, to je generalno proces tamo i ne mora da si kod njega, kod bilo kog kompozitora, to je i najbolji neki proces, u smislu mnogo bolje ako si s nekim manjim pa malo imaš intimniji kao odnos, kreneš kao asistent, uključite u projekte i onda posle nekog vremena te pusti u smislu, evo sad sam, dati neki projekat da sam radiš kao kompozitor, da nisi više kao asistent i tako dalje, i onda tako može da ti se napravi super neka kao karijera u tom smislu.